Ekipo, dobro, došćemo na video! Kao što znate, bio sam u Japanu, vratio sam se, a za posljednji vlog koji ćete sad možete vidjeti nakon ovog uvoda, nisam snimio kraj, pa moram da ga snim sad. Ali očigledno sad snimam i uvod, jer moram da vam kažem jednu veoma bitnu stvar. Uskoro ću krenuti sa meetupovima po cijelom Balkanu, prvo sam na redu Kragujevac i Novi Sad, već sutra će biti u Kragujevcu, u sredu 10. jula, a 12. jula ću biti u Novom Sadu, a lokaciju meetupa moći ćete da vidite i na Instagramu i na aplikaciji o kojoj sada želim da vam pričam. I ne, ovo nije sponzorisan video, ali možda budu sponzori mojih meetupova, pošto su sponzori za ova dva moja meetupa, a ako sve to bude dobro prošlo i ako budete uradili ovo što ću vam kažem, morat će budu sponzori mojih meetupova. Mislim, ono, kad Jota kaže mora, onda mora. Dobro, ajde, bit će, dogovorili smo se da ako ovo bude dobro prošlo, bit će moji sponzori za naredne meetupove koji će biti svuda po Balkanu, a to će zavisiti od vas gde će biti. Evo o čemu se radi. Ono što je potrebno da uradite da mi pomognete oko ovoga i pomognete možda vama ako želite da me vidite u vašem gradu, a to je da potrebno je da skinete sa Google Playa ili App Storea njihovu aplikaciju koja se zove Find Loyalty. Imate ono kartice za popust i ostalo, a između ostalog ubacili smo i Jota Freestyle karticu koja će vam omogućiti da dobijete neke poene, da dobijete neke stvari džabe, neke popuste i ostalo. Nego, poenta zašto vam ovo pričam je da skinete Find Loyalty aplikaciju i onda pratite korake koje ću sad da vam objasnim. Da bi se to računalo da ste vi ljudi koji su došli tamo zbog mene, da ste svi registrovali i označili svoj grad jer želite da tamo bude održan meetup. Skinete Find Loyalty aplikaciju i kad je otvorite imate skroz dole Don't have an account, sign up. Napravite nalog, a da biste napravili nalog treba da ostavite ime, prezime, inače potpuno je besplatno. Broj telefona, mesto odakle ste, mislim vidjet ćete sve, popuni se veoma brzo, sve se ovo završi za 2 minuta. I nakon što to odradite, onda vam se pokaže ovo. Zatim treba da kliknete na taj plusić koji se nalazi u donjem desnom uglu. I onda vam sa strane iskoče neke tri stvarčice, tri kružića i treba da kliknete na zvezdicu. Kad vam se otvore te četiri kartice, koje možete vidjeti ovde, onda kliknete na Jota Freestyle. Kad kliknete na Jota Freestyle, kliknete na ono štiklirano u gornjem desnom uglu i onda vas vrati na ovu kao početnu stranu. Zatim treba da idete skroz dole desno na zvezdicu na kojoj piše Club i kad to kliknete izađe vam samo ta jedna jedina Jota Freestyle kartica. Zatim treba da uđete na nju i to je bukvalno sve. Prilikom registracije kad popunjavate to stavite svoj grad jer ćemo nakon ova prva dva meetupa krenuti od gradova iz kojih najviše ima registrovanih korisnika. Oni će imati uvid u sve to odakle ste i odakle ima najviše registrovanih korisnika. Te gradove posećujem prvo širom Balkana, tako da ako se vi registrujete i želite dođemo u vaš grad, slobodno istimajte brata, sestru, strinu, tetku, babu, dedu i svoje drugare da se i oni registruju i da vaš grad bude grad sa najviše prijavljenih korisnika jer od toga zavisi koji ću grada posjeti. Pošto niste došli da gledate mene u stanu kako ja pričam o aplikaciji i ostalim stvarima, hajde da polemo taj video. Ekipo, dobro došli novi vlog na Jota Freestyle kanalu. Danas, opet, još jedan dan u Tokiju. Kao što vidite, malo sam se sredio, razumete. Oni uglavnom nose košulje, tako da sam ja u košulji danas. Mnogima copyrightovane muzike, ovo mora se seći. I danas se nalazim ovde na Akibari. Ovo je električni deo grada, mislim. Zovu ga električni grad. Šta da kupim ovde kad nemam para? Ima bruka telefona, bruka kamera, objektiva, svega i svačega, a ja nemam pare. Gospođo, gde su pare? Pravi se da ne znam. Prvo predstavljam se glupiram ovde po Japanu. Au, tako je lepo raditi to. Ali ima mnogo ljudi. Baš me zanima zbog čega. Sad ćemo da vidimo. Kud svi tu i mali mujo, tako kažu. Gledam ovu mapu i ništa mi nije jasno. Najgore je kad ostanete sami u gradu koji ima 13 metro linija. Ovo izgleda kao da sam došao nekom ispred kuće da pričam. Tako je već bolje. Obično u nekom većem evropskom gradu imate 3, 4, 5, 6 linija, u Tokiju 13. Pa bato, ti se snađi. Lako je da se snađite, jer je svaka stanica karakteristična. Evo, na primjer, ova se zove Sueric, Ivano Točo, ova se zove Ueno, ova se zove Konkoma... Ali kameri pozilo, lepo vam kažem, znači pada mi se u nesvest od ovoga. Ovo se zove Točoje, ovo se zove Nishikijuku Gochome. Ma je moguće, ko treba ovo? Ja treba da se snađem ovde. Ovi ljudi mi jako čudno gledaju sad, vjerojatno nisu vidjeli nervoznog Japanca. Pa dobro, ja nisam Japanac. Vjerojatno nisu vidjeli nervoznog čoveka i ništa im nije jasno. Bilo bi im jasno. Ja ne znam gdje da idem sam. Vreme je da idem na metro stanicu, da vidim šta je ovo iznad mene, pošto vidim da je neka linija. Pa idem onako random, da vidimo kakav će ovo dan da bude i gdje će da me odvede. Mogu se im
glasni motori, ne mogu da verujem. Pa da, ja hoću baciti smeće, a gdje da bacim smeće? Ovo je Japan, ovdje nema kanti za džubre. I to obično na onim, šta je s ovim motorima? Automobili se uopšte, ali uopšte ne čuju. Eventualno ono malo čujete električni motor, ali motori zato prde, bato. Već 15 minuta pešačim, nema ni kante, a nema ni metrova. Ja ne znam gdje idem. Zato našao sam ovo. Prodavnicu, konačno. I ovo je prodavnica u kojoj samo u martu sa porodicom možete kupujete. Ali pošto sam ja youtuber, meni će dozvole, jer za youtubere u Japanu nema pravila. Trebalo je da vidite ovu scenu. Ja ulazim u prodavnicu, ono što sam vam rekao, dolazi prodavačica i kaže: gde si Đota youtuberu najjači? Raj, nije se to desilo, ali rekle mi tu malu priču, ja reč, ona rečke koza, ja kupio vodu sa izvora Cukinuke Takashi, donosim ja ovu flašicu vode, stavljam tu kod nje, ona imala etiketu i ona kaže: Đota youtuberu, pošto znam da si ti mnogo popularan i niko te ne sponzoriše od voda, ja ću da ti skinem tu etiketu jer znam da ništa ne reklamiraš džabe. Au, Tokusaki Kushuki Nukuta, najjača voda. I onaj lik tamo pije najjaču vodu na svijetu, gledao. A to je Minami Ivonja Dutor Teseki Shaki voda. Mizuho, to. Wow, ja se ovdje glupiram, ali evo metro stanice, jao, mali. Baš je ovo, baš je zanimljivo ovo putovanje po Japanu. Najzanimljivije je kad ostanete sami pa ne znate ni gdje idete i šta radite. Pronašao sam metro, dobro je, evo je moja linija. Gledajte sad kako se kuca kart. Ovako inače izgleda karta za metro. Ko kreativno i originalno. U ovo čudo, ono povuče i otvori, ali moša, izgleda da je istekla karta. Treba naći gdje se kupuju karte. Oh my god! E, svaka ti čast. Šta sad ja da radim ovdje? Šta da kliknem? Ima ovdje engleski da se prebaci. Evo ga, international languages. English. To hoću. 600 dinara. Da li ja imam 600 dinđi? Imam. Evo ga. Ovo je 500 dinđi. Bum, bum. Evo ga, uči to je. Dobre, davaj. Koji je... Ovo važi do sutra, pošto ja nisam tu. Evo vama. Uhuuu! Iskreno, ne znam je li ovo moj metro, ali nema veze. Koga briga, ne znam ni sam gdje ide. Sad ću ja se družim malo sa svojim drugarima. Japancima. I zašto sam iz metroa, ja ne znam ni gdje sam, Ja ni ne znam gdje sam došao, samo sam onako na neku random stanicu otišao. Sad ću onda imamo, da li je to vredalo. Ako mene pitate, ovo možda prođe, ali ne bez cvikera. Ne, ovo full izgleda, gledaj. Bum, bum. Dobro što sam došao ovdje, Ginza se zove da stanica. Nemam pojma, ali ovdje možda se napravi neka full fotka. Ako mene pitate, ko možete vidjeti na mom Instagramu, op. I da li ima nešto zanimljivo? Ne znam. Sad ćemo da vidimo. Znači ovdje uopće nema guranja. Za sve se čeka red. Dobro, to ne važi za youtubere. Za sve se čeka red. Bukvalno ako hoćete da uđete u bus, pravi se ogroman red. Nema ono da se gurate preko reda kao kod nas. Ako čekate red za hranu, šta god da mora da se sačeka, uvijek postoji red. Jer oni se od malena uče. Bukvalno, evo na primjer ovaj mali. Ovaj mali zna šta treba da radi. Čak i njegov mlađi brat. Gledajte kako je ovo cool, zašto nema niko da me fotka danas? Sad sam pitao neki ljudi da me fotkaju, oni su me ono fotkali jedno 5 minuta dok nisam dobio sliku kakvu hoću. Onda su oni mene pitali da ja njih fotkam, pa sam ja njih fotkao još više. Ali u suštini, jako prijatni ljudi. Ne znam, rado bih se vratio ovde jer no, ja ne mogu da vam objasnim, baš onako kultura drugačija, drugačija od svega onoga na što smo mi navikli. I ako ikad budete imali prilike da putujete u Japan ili bilo koju drugu zemlju, upoznati bilo koju drugu kulturu, obavezno to uraditi, nemojte to da propustite jer vas onako obogati na neki drugačiji način. Pošto sam ja ozbiljan youtuber i sa mnom nema zezanja, ja i na putovanje ponesem tri kamere. Jednu ovu kojom snimam, ovu drugu za pokrivalice i fotke, GoPro koji je uvijek tu da me izvadi u situaciju koju ništa drugo ne može. Tako da je sad vreme za neki bomba selfie. Kad imaš nos kao što ja imam, onako krivi, malo poveći, onda je okej da nosiš naočare ovako, ali mi nisu jasni ti ljudi koji imaju nos kao ja i koji nosi naočare ovako. Znaš ti jedemo ovako po grad, pa gledaj naša jeliče, pa gledaj ovo. Jako mi je cool ova stvar, jer previše ima pešaka ovde i onda vas zamole da stanete da bi automobili prošli
5. Obezbeđenje 1, obezbeđenje 2. Na lik 3 tamo. Svaki parking koji je u zoni gde ima previše ljudi, imaju to neko obezbeđenje koje vas zamoli da stanete da bi automobili prošli. Bukvalno prođe jedan auto, nastavlja se sve. Ima onih situacija kad neko od vas mene sretne u gradu i onda se slikate sa mnom, a vaši roditelji nemaju pojma ko sam. E pa to je ova moja situacija sad u Japanu, jer svi ljudi čekaju red, skakuću i jedva čekaju da se slikaju sa nekim likom iza mene. A ja pojma nemam ko je. Imaju obezbeđenje, a jako čudne cipele. Evo, mašu mi. Ne mogu, imam devojku, ne znam kako da im objasnim, ne razume engleski. Daj ti neke hrane, umreh, bole me noge, vio. Inače, smršao sam malo ovde. Mora da jedem malo više kad dođem kući. Povratim ovu stomačinu svoju. Baš sam onako tužan što mi se smanjio stomak. Mora počnem da treniram, bre. Šta je priča? Kako jelo? Mora počnem da treniram. Od Giotto do Ronaldo mora da se vrati. Dolazi leto. Moram da se spremim za od Giotto do Ronaldo leto 2026. Jer ću jedino do tad uspeti da smršam. Nalijem vas. Idemo da jedemo sad. Hi. Mahnu mi. Smejao mi se. Vratno mu se sviđa što sam youtuber. Možda i on youtuber. Možda i njegov sin youtuber. Ne znam. Pošto danas idem kući, vreme je da se nakupujem japanskih slatkiša. Želim da snimim video gde isprobavam japanske slatkiše. Rešio da skoknem do bližnje prodavnice, pokupujem slatkiše koje ću odneti u Srbiju i tamo isprobati sa možda Noletom. Pošto je Nole moj novi cimer, a uskoro ćete vidjeti i taj stan. Uzeli smo stan, ali ja nijednom nisam spavao u njemu. Prepustio sam Noletu da isproba čari stana. Radi neki ludi indijac kad god dođe kao onaj u Simpsonima. Welcome to 7-Eleven. Where are you from, sir? Welcome to 7-Eleven. Come here again. Bukvalno tako priča. Ja mu normalno na čistom engleskom kažem ke koza. Šta? Da, žurio sam aerodrom tako da nisam ni snimio kraj ovog videa i to mora da vidi sad. Kao što sam rekao na početku. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, lupite like. Razvalite to subscribe. Ali ono, bukvalno bam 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 bam. Idemo ka milionu polako. A mi se vidimo uskoro sa novim videom. Do tad budite dobri i napravo trenirajte. Pozdrav!